deca pokazala svim odraslim ljudima da to može se uradi. Bili su jako aktivni, prošle godine smo imali 80% odziv, da su oni pokazali da mogu svojom inicijativom da dobro do svih i da se izbore za to da ono što oni misle treba se uraditi da bude stvarno urađeno.